Nema veze. Uživamo ovak, kaj nam fali. Koliko ih ima dole? Evo, jedna se oblači, evo. Glupača. Evo ga ide. Čekaj, kako si tu došao? Si autom ili? Auto. Kaj idem ili? Kako hoćeš? Pa kak ti hoćeš jebi ga? Kako si vidio? Koliko ih je gore? A? Koliko ih je dole? Troje. A? Troje. Jedna je obučena i još A oni jedna. tam dole. Ajde idem.